baš, zato što sam morala samo jednu da izaberem. Trava, zelena, dugački stolovi, divno, muzika, lepa. Najviše mi se dopala uđanica koju ja nosim. Da li je to prvi put da nosiš uđanicu? Ovo mi je prvi put u životu, možda i poslednji. Ja sam stvarno oduševljena kako meni ovo stoji i nekako sam se pronašla, mogla bi, na primjer, u ovome da se udam, stvarno. Dine venčanica. Ja obožavam venčanice i šta to što sam morala samo jednu da izaberem. To je bilo baš teško, baš mi je zadovoljstvo da opet budem u njoj. Mislim, moja je bila... Moja prava, ali ova je stvarno fantastična, ovo je jedan od modela koji nisam stigla da probam jer sam se na prvi pogled zaljubila u moju i sad mi je baš milo da mogu da budem u njoj. Kada sam u nekim pričama sa drugaricama o tome razmišljala, dve stvari koje znam, volela bi da mi svadba bude na otvorenom, da bude veselo naravno i da bude u nekom onako kao ne američke svadbe, u nekom prelepom dvorištu, neka trava, zelena, dugački stolovi, divno, muzika, lepa, a venčanica da bude ili neka rokerski fazon sa nekim onako tilom i dole starkama ili neka divna, romantična koja pada sa ovako nečim u kosu. Tako da to je nešto što ja zamišljam, ali ko zna? Ovo je onaj trenutak kada treba da se peru sudovi, kada ih je mnogo, a meni nije teško da ih operem. Zato što je bilo venčanje? Zato što je bilo fenomenalno. Zato što sam sve ljude ugostila, svi su srećni, zadovoljni, otišli kući, neki su malo više popili, no, bože moj, nije strašno. Gde su mladi, tu je i provod. Tako je. Sada šalu na stranu, da li ste zadovoljni modelom venčanice koju ste ponudili? Ja sam presrećna zato što iskreno od svih modela, ne bih da budem sad kao sebična, ali iskreno najviše mi se dopala venčanica koju ja nosim. Pritom nemam osjećaj da je to venčanica, nego baš imam osjećaj da je haljina, da uopšte nije, ono da je elegantna haljina.